Evo, kaže, stric, isto se... Bosna i Hercegovina. Anđelija, to peva Inel. Tata, sestra, zdravo, nismo se dugo videli. Zdravo. I tu su drugari, o tako? Tako. Dobrodošli. I pošaljite dobru energiju za Inela. Od Valjeva do Loznice, nema lepše krčmarice od Markove Anđe. Samo ona u noćima, kad je čežnja u grudima, lek za srce nađe. Samo ona u noćima, kad je čežnja u grudima, lek za srce nađe. Anđelija, Anđelija, ti si srcu najmilija, ljubavi jedina. Daću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Daću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Znate kako bi zovu ovde internu? Pa Brka. Pa Brka, da, i još Kler Gjebel ga se, po glumcu koji je bio nekad popularan. Kler Gjebel, kaže, gde je onaj Kler Gjebel i Živinica? Sad ovi mladi ne znaju ko je Kler Gjebel, pa moraju da uđu na, ono, na YouTube da vide i na Google, da? Anđelija, Anđelija, ti si srcu najmilija, ljubavi jedina. Daću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Daću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Hvala. Publiku Delirium raduju se, idemo dalje, ponovno se prebacujemo za Visoko. Šaban Šaulić. Šaban Šaulić, kraljice srca mog. Je to kraljica? Jeste. Umoran od noći, slomljen od života, na mome odelu, tragovi od kiše. Ja mi se ljubavi, ja ne mogu više. Otvori mi svoja vrata, ja sam čovek koji kuca. Verni sluga što te moli, zarobljenik što te voli, ti kraljice moga srca. Otvori mi svoja vrata. Znači, Cece je tražila promjenu. I on je smišljao koja promjena da bude. Pa eto, Bosanac je smišljao. A Bosanac? Namazan taj Bosanac izgleda. Nešto zna izgleda, a? Otvori mi svoja vrata, ja sam čovek koji kuca. Ver mi sluga što te moli, zarobljenik što te voli, ti kraljice. Situacija je 4-3, idemo dalje, ponovo Živinice, srdo moja, Neđa Salković, raspoloženje, ko pred novu godinu, mislim svi nešto onako cupkaju, jel? Ljubav je srećna, profesorka, piše, dolazi ljubav, tako zovemo, bar u ovoj emisiji, trenutno 4-3.
što to možemo reći i za naš žiri 6-6. Čestitke, momci, zaista veliki uspeh. Drugi par i ponovo ista situacija. Dobro da vidim Voju tamo. Vojo, šta se dešava u backstage-u? Pa, malo lepo nam je, jako nam je lepo u backstage-u. Igramo se, pevamo, skakućemo, imamo razne boje na nama. Imamo decu, devojčice, ujake, tate, drugare, svašta imamo ovde. Dobro, samo smo hteli da vas vidimo. Fino. I sad ćemo da sačekamo samo da mentori odrede a kapela pesme i da vidimo kako će žiri reagovati u preglasavanju. Još jedno a kapela nadpevavanje na poziciji broj 1, Sidik Šabanović. Šta ćeš nam izvesti sada? Jaša Rahmedovski, Tamo si ti. Vi niste morali sada da se dogovarate, to je već dogovoreno, divno. Inele, šta ćeš nam ti pevati? Nedeljko Bilkić, Krčma u planini. Izvolite i želim vam puno sreće. Hvala puno. Tamo si ti, gde sunce umorno spava. Tamo gde zora svanjava plava. Tamo si ti, gde sve je tako visoko. Tamo si ti, gde niko još bio nije. Tamo gde tuža sreću krije. Hvala puno. Ima jedna krčma u planini, vide joj se svjetla noću u dolini. Ko to pali svijeće i po krčmi šeće, to je lijepa Mara, kći starog krčmara. Pa mi želja dođe, to u srcu krijem, bo na Maro ja zbog tebe pijem. Pa mi želja dođe, tebe pijem. Inače da kažemo gledaocima da svi koji pevaju a kapelu ne dobiju intonaciju odakle bi inače trebali da pevaju, tako da je to onako čisto njihovo snalaženje. Kako ovde se snađu? Pa, da, da, Bosanac kaže trebalo bi. Dobro, to ćemo da vidimo od sledećeg kruga. Dobro, glasamo, idemo. 3-4 sata. I jedan veliki aplauz za momka Inelo Nukića, koji se direktno plasirao u naredni krug. On je izvojevao pobedu u ovom dvoboju. Čestitke. Sidik Šabanović. Dobro. 4-2 za kandidata broj 2. Mogu ja prvi? Hoćeš ti Kebo prvi? Hoću. Dobro, onda Snežanu da čujem. Hvala. Oh, Bože. Pa, kad su u pitanju pesme koje ste pevali takmičarske, obojica ste bili egal, odlični. Ali ovaj baražni deo meni je bio tačniji i bolji Sidik i zato sam mu dala
Apsolutno. Broj dva, malo je bilo i distona i nebitnih nekih stvari, ali eto, to se čulo i primetilo, pa moramo tako da glasamo. A inače ste obojica fantastični. Da. Dobro, neko je možda dao kandidatu broj dva, jer je mislio da je u onom prvom delu možda bio sugestivniji, bolji, ali to će oni da kažu. Kebo, ti ćeš da pričaš posle Svetlane. Dobro. Sidik, odličan izbor pesama, takvo osveženje i baš mi je drago da si se upustio malo i te vode da te čujemo kako pevaš drugi neki repertoar. Sjajno ti leži i sve čestitke, bio si fenomenalan. Hvala puno. Što se Inela tiče, meni si bio tačniji u baražu, meni lično, i baš sam pričala i sa Violetom. Ja samo mislim da si bio uplašen jer si se plašio zbog tonaliteta i ta nervozica se videla u nadpevavanju, ali si mi bio tačni. Sjajan u nastupu, u takmičenju, tako da obojici, stvarno, što se mene tiče, vi ste obojica za direktno prolaženje. I čestitam obojici. Hvala. Dobro. Violeta. Činjenica je da su obojica dobre i Sidik nek si malo promenio. Prva pesma ti je jako lepo izašla i jako lepo legla, to je nešto što ti odgovara, o drugoj bismo mogli da diskutujemo. Bilo je tu nekih greščica. Što se kod mene pokazalo i u tvom baražu? Znači, ti imaš izuzetno kvalitetan vokal, dobar si pevač, ali se izgleda malo lenke da je skidanje pesama u pitanju. Moraš malo više pažnje da obratiš na to, da budeš detaljniji. A Inel, svaki put sve bolji i bolji. Inel, pogotovo sa tvojih 17 godinica, ti si fantastičan. Hvala. Nijednu zamerku ne. Ceca je objektivno rekla i dala kandidatu broj 2, što je apsolutno tačno. A šta ja nisam objektivno rekla? Ali ovo se vidi, Maro, tačno se vidi da... Prpa. Molim? Prpa. Nije prpa, nego... Šta ja nisam objektivno rekla? Nego napadala si u zadnje dve emisije, vikala si na nju sve ono... I vidiš. I ona ti ga sad zapali. Sada, da, tako je. Pa to nema veze sa Marijom, dete je bio fantastično je pevao. Šta je, nijednu grešku nije imao. Ima. Marija je kupila sad stan preko nje, novi u Dubaju. Molim da isključite Violetu, hvala, izvoli Đole. U stvari nemoj Đole, ajde Keba. Ajde. Ma ne, Mili, izvoli Mili. Pa ne znam više... Ne, čekaj Keba, čekaj. Dišem ili ne dišem? Čekaj, ne dišem. Ovo je štap, sreća ti je što kuk me zezaješ. Inače, sad bi radio. Stvarno došli sa štapom. Čekaj, tiho, izvoli Mili. Ja moram da čestitam Inelu. Gledaj, ne samo na pobedi, nego moram da ti čestitam na tome što si ti izašao pred Sidika, za kojeg ja stalno govorim, to je teška artiljerija. I gledaj, ove sezone nikomu se nije primakao u duelu. Jer jednostavno Sidik uđe i razbije i bez obzira što drugi kandidat da svoj maksimum, fantastičan bude. Jednostavno Sidik nudi nešto što je više od toga. E, ti si uspio da se tu izjednačiš u borbi i ja mislim da je to za nagraditi. Dobro. Jer ja, ono što sam rekao, tvoja, ti i onaj drugi kandidat isto 17 godina, to je budućnost Zvezde Granda. Dobro. I uradit ću sve da tako i bude. Sidik, fantastična romanija, Šaban fantastičan, ali u Šabanu si mi odjednom bio odsutan. Kao da si počeo da gleda sve, automatski si pevao fantastično, ali nije bilo onog tvog srca. E, to mislim da je presudilo. Mislim, Sidik, to kad je rekao, mislim, Mili, on Šabanov opus zna sve tačno. To ne, ja poznajem on muziku. On kida Šabana, Popoviću, tako da on to sve... Svu muziku celog ovog sveta, i toga što ja osjećam, a ne analiziram. Što ne bi znao Mili Šabanov opus? Ajde, objasni mi. Ne znam, bre. Zašto? Nije uopšte bitno opus. Bitno je šta dolazi do slušalca. Ako dođe nešto prelepo, to je pogodak. Pa kako god odpeo. Maro, Svetlana brani Milija. Naravno, da branim. Moram da ga branim i ja. Kad poznaje muziku i voli muziku. Moram da ga branim i ja, jer je rekao najvažniju rečenicu, to ako dođe do ovde, do nas, to je to. Tako je. Posadit ću jednu šljivu ovde i obesit ću se u nju. Evo je nešto se ne ubi. Ajde, Joe. Krušku. Momci, prvo, svaka vam čast na programu, to je pod broj jedan. Cvrčak, ti si fenomenalan. Samo ću to, vikao sam ti bravo ovde, još ti nisam stisnuo lampu. Ko je bre Cvrčak? Ali vikao kandidat broj dva. Vikao sam ti bravo odavde, video si me, klimno si glavom. Ti rasteš iz kruga u krug.
Što se tiče greščica, ja mislim da ih je tih nekih sitnih možda bilo i na jednoj i na drugoj strani. Ova je malo umanjio, ova je malo dodao. To uopšte nije važno. Ovo što Mili kaže je važno. Dobacili ste do nas. Zašto sam se odlučio za tebe? Hvala dragom Bogu, to je Viki sad načela. Ja sam očijukao tamo sa njih dve. Zato što si promenio ono što sam ja pitao Bosanca u jednom od prošlih krugova, aman, čovek je stalno na šarcu, stalno je teška artiljerija, daj neku emociju. E, evo ti, ono, naušte glas zbog toga. Dobro. Čovek sa štapom, izvoli. Mijau! Tiho. Mijau! Beži mi kako. Ko je domačka ovde? Mijau! Sedi jedan. Pis. Aj priči. Jel mogu ja? Naravno. Evo ovako, pazite. Sidik, da ne kažem više Sidiče, nego Sidike. Da. Prva pesma, veoma nadahnuto, čak si i pretužno otpevao, što mi nije smetalo, mogu bi lagano da zaspim i da ti ništa ne zamerim, da se probudim i opet da ti ne zamerim. Druga pesma, podlegao si atmosferi, nisi utakmicu odigrao do kraja. Gledao si publiku, gledao si žiri, a najmanje si bio prisutan u pesmi. Zato sam prvi glas dao Inelu, koji po meni, Inele, osim što pevam, također sam kompozitor, imaš besplatnu pesmu od mene zbog večerašnjeg nastupa. Aranman ću dati Bosanac. Obećao sam. Dvojkaču, kad ti ja budem napravio, sine, ti imaš 17 godina, naravno, Sidik, teška artiljerija, ja nemam šta da vam zamerim, osim da vam poželim sreću i daleko ćete dogurati. Vidi, Inel, da ti kažem jednu stvar. Ako ti Keba bude pravio pesmu, možeš mikrofon oklin odmah da okačiš. Što? Prijavite sa sljedeću. Tu si završio si svoju karijeru što se tiče nekih pesama, hitova i tako dalje. Neka ide do đavola tuga moja, ne treba mi nikad više ljubav tvoja. E, tako neko, tako neko, da, da. To je komponovao Dragan Kojičke, da. Tako je. Da, da. E, tako napiši. I imam jednu želju, samo da kažem između osta, digresija. Pa tu pesmu znate samo ti i Ceca. Imam jednu želju da... Dovoljno. Ne znam, ali opasna pesma. Imam jednu želju da, recimo, u sljedećoj emisiji Svetlana i ja otpevamo nakon 30 godina prvi put. Više. I više. Više što. Da, nikad nismo otpevali zajedno tu pesmu od kako smo je snimili. Koju pesmu? Usnuli mi medna usta. A, playbackovi se ovde plaćaju. Ne, bre, uživo. Dobro, ne, ne, mi se ne krijemo iza playbackova, mi pevamo uživo. Live, live. Kebo, Kebo, ali nisi ti u sljedećoj, dolazi ja. A šta ako ti dobiješ? A šta ako dobiješ ti dva glasa? A, Ceca šest. Ne, u koćemu se. Ceca i ja ćemo pevati uživo, usnuli mi medna usta, a vi ćete da ocenjujete. Ali stvarno pomozi se. Ako dobiješ dva glasa, ideš u baraž sa svim kandidatima. Ceca, je li dogovoreno u sljedećoj emisiji? Dogovoreno? Nije dogovoreno, ja nisam mazohista da me mrcvare ovde, da mi daju poene. Ne podam. Pa nećemo mi obraćati pažnju na njih. Kako ti i one? Pa pusti ti, Dragan. Neka plate, neka plate pa može. Pusti ti, Ceca, molim te. Nemoj da posle pričaju da smo u zavadi. Je li dogovoreno? Digni ruku. Ma sad ću da otpevam. Dođi nakon 40 godina. Ceca. Keba će da nauči nakon 40 godina. Daj, Kebo, odredi, je li dur, je li mol? Šta je ovo, durska ili molska pjesma? Sanjao sam noćas jedno crno oko, leteo sam u snovima visoko, visoko. Sanjala sam noćas jedno crno oko, letela sam u snovima visoko, visoko. I usnu ljubim medna usta, eh, ljubavi željo pusta. Usnu ljubim medna usta, eh, ljubavi željo pusta. Koncert za Sidika Šabanovića i Inela Nukića. Momci, možete da dođete i da glasate ovde, mislim. E, zvučiš kao Warburg pored Ceca. Boske, izvoli, tiho tamo. Trovač. Bravo je Ceca, vi znaš da ocenjujete. Da, kao Mercedes i Warburg, brati, i oni... Molim vas, ugasite žiri. Izvoli, Bosanac. Ovako, Sidiče, ti si bio izvanredan.
tako tešku pjesmu otpjevati u solističkom svom delu bez muzike, to je stvarno za svaki aplauz. Drugo, za Inela bi samo rekao Keva da zna napraviti dvojku, on bi sebi napravio, ne bi davao tebi. Joki nije to napravio. Za početak i još nešto. Vidjeli ste kako se palilo svetlo stalno, broj dva, broj dva. To je bila verovatno šema kako da se glasa. Eto ti Popović. Ovo je, nešto nije u redu s ovim ovde. A, jeste, jeste. A što se nije jedinica palila? Šema je šta se pali i to se glasa. Kablovi su kod mene ovde, znaš. Dobro, okay, jedan nula, Popoviću, podnesi. Kablovi su sa Čazarevu. Jako dobar duel. Ja sam s ovom duelu radovala, jer imamo dvojicu momaka koji pevaju jako, jako, jako dobro. Sidik, čestitke, dobro si pevao. Što se tiče kandidata 2, šta je meni, Inele, kod tebe stvarno neverovatno, posebno za osobicu od 17 godina? Ovaj tvoj switch između Šumadije pa preko Drine pa nazad, ja ne znam da li je ovo iko ikada pevao sa ovakvom lakoćom. A da, tako neiskusan. Mlad pevač. Pa pritom da ima 17 godina. Bravo, momče, rokaj samo. Hvala. Bravo, momci. Inele, direktan plasman u naredni krug, kraćim putem. Se vidimo u sledećem krugu. Sidić, puno sreće. Vidimo se.